Ovo će biti ludo. Ajde. Ajde da raznesemo ovo. Ima li ko šibicu? Idem. Kako to misliš ovo ne izgleda bezbedno? Fitilj gori. Ej, gde ode ta bomba? Želiš ti da vidiš kako da ugasiš bombu? Prvo eksplozija, pitanja kasnije. Jiha! Ajde, jel ovo tebi izgleda opasno? Ajmo! Lete bombe! Laku noć! Pazi glavu! Ne brini, mogu ja to.